Budućnost je stigla i u Srbiju, bar kada je o kupovini reč. Plaćanje mobilnim telefonom dostupno je u 1300 prodajnih mesta kompanije Mercator S, a guvernerka Narodne banke Jorgovanka Tabaković, koja je prva račun na kasi platila pomoću QR koda, očekuje da će se projektu priključiti i ostali trgovinski lanci i banke. 27. februar ću pamtiti uvek i uverena sam i građani Srbije kao dan kada je prvi put građanin Srbije mogao da krene u kupovinu samo sa svojim mobilnim telefonom i da obavi transakciju kupovine pokazujući taj Narodne banke Srbije instaliran QR kod. Zahvaljujući svojim karakteristikama kao što su brzina, jednostavnost, komfornost i bezbednost, očekujemo na masovnost korišćenja kako kod postojećih, tako i kod budućih klijenata. Takvu vrstu plaćanja, kaže guvernerka, imaju još samo Švedska i Kina i navodi da građani Srbije aplikaciju za plaćanje QR kodom mogu da preuzmu preko Google Play i App Store prodavnice.